Preventivni pregledi koji je prema preporuci Ministarstva zdravlja organizuje Dom zdravlja dr. Đorđe Kovačević u Lazarevcu biće realizovani u nedelju 19. maja od 8 do 17 časova. Za ove preglede nije potrebno zakazivanje, a oni podrazumevaju laboratorijsku analizu krvne slike, EKG, merenje krvnog pritiska i ultrazvuk abdomena, najavio je direktor ove zdravstvene ustanove dr. Jovan Milojević. Želeo bih da pozdravim ispred Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević u Lazarevcu sve naše sugrađane, vas medije koji nas uvek podržavate u svim akcijama i da najavim za nedelju 19. maj od 8 do 17 časova u našoj ustanovi u Domu zdravlja dr. Đorđe Kovačević preventivne preglede u organizaciji i po instrukciji Ministarstva zdravlja. Nakon sastanka sa novoizabranim ministrom dr. Zlatiborom Lončarom, koji je imala cela Srbija, znači sve zdravstvene ustanove u Republici Srbiji, doneti su odgovarajući zaključci koji se tiču ovih preventivnih pregleda koje sam najavio. Znači, naši sugrađani će moći u nedelju od 8 do 17 časova da obave sledeće preglede. Moći će da u prostorijama naše laboratorije obave analize krvne slike. Sa tim rezultatom koji će biti izdat vrlo brzo, moći će da odu odmah do lekara koji će biti dežuran u kućnom lečenju, u prostorijama koje se nalaze pored laboratorije i gde će moći da urade EKG zapis, znači snimanje rada srca i merenje krvnog pritiska. Lekar koji bude radio taj dan, znači će dati savet pacijentu na osnovu ta tri parametra koja su dosta bitna, da li je pacijent sa tog aspekta zdrav ili je potrebno da uradi neke dopunske analize i napisat će mu šta treba da uradi i kad i gde može da uradi, odnosno u našoj ustanovi pre svega, i jako je bitno da to bude, znači, sve rešeno u tom, što više tih problema, ako postoje naravno, u tom danu. Ono što je jako bitno jeste da se taj dan isti može odraditi i ultrazvučni pregled stomaka, abdomena, znači, gde je zaista uvek jedan, da kažem, i mali stepen nezadovoljstva pacijenata zbog dugog čekanja, tako da smo rešili, da je država rešila da otvori što više termina i nedeljom, znači kada su možda ljudi i slobodni, imaju više vremena da dođu i da urade ultrazvučni pregled stomaka uz najbolje pre toga adekvatnu pripremu, a to je da prethodno veče ne jedu tešku hranu, da to jutro uzmu samo nešto lagano, eventualno nešto malo tečnosti, znači da ne uzimaju neku težu hranu da bi mogli da adekvatno odrade svoj ultrazvučni pregled. Zbog očekivanog broja pacijenata radit će se na dva punkta, to ćemo i naknadno pustiti obaveštenje, ali evo sad ovako iz prve ruke, ultrazvučni pregled abdomena će se raditi na ultrazvuku dole u prostorijama rendgen kabineta i radit će se u isto vreme pre podne u prostorijama ultrazvučnog kabineta na prvom spratu. Znači, od 8 do 12.30 će raditi na dva mesta, a od 12.30 do 17 časova i kad je manji nešto odziv će raditi samo na prvom spratu u ultrazvučnom kabinetu. Znači, što se tiče tog rasporeda, on će biti vama ponovo i medijima i svim građanima nama, našim dostavljen, da bi znali kad mogu da obave pregled. Znači, u principu, intencija je države, intencija je svih zdravstvenih radnika da se prevencija stavi ponovo i uvek i u budućnosti u prvi plan, da jednostavno što više ljudi otkrije svoje zdravstvene probleme na vreme, da se na vreme mogu izlečiti, zalečiti i svako rano otkrivanje određenih kardiovaskularnih ili drugih bolesti, u ovom slučaju bolesti stomaka, znači bilo šta što je obuhvaćeno ovim pregledima će imati veliki značaj. Druga stvar koja je bitna jeste da se svi približimo malo više pacijentima, znači da jednostavno ne budemo nedostupni kao što se nekad pacijenti žale, znači da postoji ta jedna veća dostupnost, pa se makar radilo i nedeljom, znači da pacijenti mogu lakše doći do određenog pregleda, a onda se javiti kod svog izabranog lekara, tako da smatram da će ova akcija kao i prethodne akcije dati željeni rezultat, uspeti, a to je otkrivanje u ranoj fazi određenih problema zdravstvenih koji se samo tako u ranoj fazi i mogu rešiti.